Pozdrav svima, dobrodošli na YouTube kanal Profi Multimedije. Moje ime je Sonja Jovović i danas ćemo da vidimo kako možemo da povežemo Google Business Profil nalog sa Google analitikom vašeg sajta, što je Google omogućio koliko juče. Ovde ćemo da vidimo u Help centru na koji način to može da se uradi, koji su preduslovi i koje informacije ćemo videti u analitici kada se ova dva naloga povežu. Ono prvo što treba da znamo je koji su preduslovi, a to je da mail sa kojim želite da uradite povezivanje mora da ima i u jednom i u drugom nalogu određen nivo pristupa. Što se tiče Google analitike, potrebno je da ima ili edit ili administrator nalog, odnosno nivo, i u Google Business profilu treba da ima ili vlasnički ili menadžerski nivo pristupa. Izveštaje koje možemo da vidimo kada budemo povezali ove dva naloga u Google analitici su interakcije koje su postojale sa Google Business profilom, klikovi do web sajta, odnosno koji su kliknuli na ono dugme, website dugme, koliko je bilo poziva, koliko su ljudi puta tražili putanju da dođu do vas, poslate poruke, da li su uradili rezervacije preko linka za rezervaciju, koliko su puta pogledali meni i tako dalje. Ono ograničenje koje postoji u stvari zbog statistike koja se nalazi u Google Business nalogu u smislu toga koliko unazad možete da vidite podatke, a to je limit od 6 meseci i znači taj limit postoji i u Google analitici. Ono što je recimo specifično za biznise koji imaju nekoliko Google profila, odnosno imaju lanac nekih prodajnih mesta i više tih Google Business profila pod svojom kapom, što bi se reklo, oni mogu da povežu više Google Business naloga sa nalogom Google analitike, ali podaci koji će se videti u Google analitici će biti kumulativni, odnosno biće zbir podataka sa svih naloga koje smo povezali sa tom jednom analitikom. Tako da će i dalje biti korisno da se redovno ubacuju TM tagovi, o čemu smo pričali u nekim prethodnim artiklima i u tutorijalima, tako da nemojte da odustajete od te dobre prakse. I onda ćete moći da vidite sa kog naloga koji saobraćaj dolazi. Isto tako možemo da obrišemo naloge, a ukoliko želite na nekom drugom jeziku da gledate ovaj tutorial, onda idete skroz do dole, do kraja stranice, prebacite na jezik koji vam odgovara i na njemu gledate tutoriale. Sad ćemo otići u analitiku. Konkretno ovde kod nas je već povezan Google Business profil, ali ono što ćemo da uradimo je da ga izbrišemo i moći ćemo da vam pokažemo šta se tu događa. Znači, kad odete na report, ovde imate reporte koji su predefinisani, imate biznis ciljeve i tako dalje, life circle, user i ovde nigde nemate Google Business. Da bismo dobili izveštaje za Google Business, idemo na sekciju admin, scrollujemo u produkt, znači proizvode koje možemo da povežemo, dok ne nađemo Google Business profil, idemo na link,
ovde izaberemo od svih, znači, naloga koji su povezani sa našim mailom, izaberemo onaj koji želimo da povežemo sa konkretnom analitikom i uradimo proces povezivanja. Kada smo ovo uradili, pokazat će nam se ovde sa kojim sve nalozima je ova konkretna analitika povezana i u izveštaju za analitiku dobit ćemo, samo da nam izvrti, evo, dobili smo Google Business Profile Overview. Ono što je dobro je da nam odmah povlači podatke koji postoje u samom Google Business nalogu, tako da imate u realnom vremenu, odnosno sa malim nekim zakašnjenjem, ali imat ćete statistiku odmah vidljivu. Želimo vam da imate puno lepih podataka, brojeva, radite na Google Business nalogu i pratite nas. Naš rad i na YouTube kanalu, na našem sajtu i pozivamo vas da se pretplatite na newsletter na LinkedInu gde objavljujemo najnovije vesti ili objašnjavamo kako se konkretne stvari u Google Businessu rade. Veliki pozdrav i do skorog viđenja. Doviđenja.